Živijo, tukaj je Anže, poslušate podcast Apparatus, kjer legitimni člani družbe povejo, kaj počnejo v življenju. Tole pa je 124. epizoda Apparatusa, ki je nastala s podporo festivala Slovenski dnevi knjige, ki se začnejo 18. aprila in trajajo do 22. Takrat se pa tudi zaključijo z eventom mojega tokratnega gosta Damirja Avdića in pa Esada Babačiča, ki bosta na odru pred mestno hišo v petek 22. torej ob 21. Naredila event, ki nosi naslov Nikoli ni čas za Frankfurt. Jaz sem tudi Damirja v pogovor te slišal malo vprašal, da naredi malo teaserja za event, je bil ful skrivnosten, imajo pa ful super zapis o tem eventu na spletni strani festivala dneviknjige.si. Ga bom kar prebral, sem dal tudi link v post od Apparatusa. Piše pa takole, ne, na svoj prvi skupni nastop bosta prišla brez inštrumentov, oborožena samo z mikrofonom in besedami, ki jih za zdaj čuvata zase, saj še nihče natanko ne ve, kam nas bo preplet dveh karizmatičnih pesnikov popeljal. Tako da, če to ni iber dobra popotnica za ta event, ne vem, kaj je. Sicer je pa na festivalu ful enega folka, tudi par ljudi, ki so bili v Apparatusu, resmo Dino Bauk, pa Domen Savič, ker pač Domen Savič mora biti posod. Ampak ne, dejansko ta festival ful fajn ljudje delajo, ful dober program so naredili. Tako da res pejte si pogledat na dneviknjige.si, pa pejte na kakšen event ali dva, ker se po moje splača. Tako kot sem rekel, Damir bo festival zaključil, še enkrat, to bo 22. aprila v petek ob 9. pred Magistratom v Ljubljani. Tako da pejte ta event z Esadom pogledat, drugače pa danes bo pa v Apparatusu, ne. Naprej začnemo, kot vedno, ful hvala vsem, ker nas podpirate, res brez vas Apparatus ne bi bil to, kar je in se ga jaz ne bi več šel, tako da iber hvala. Pa sem še ena stvar, z Damirjem sta se zmenila, ker je pač on iz Bosne, sicer živi tukaj že 100 let, ne, ampak sem jaz rekel, da se nočem blamirati z mojo kvazi srbo-hrvaščino ali karkoli jaz govorim, on pa itak vse slovensko razume, tako da ga jaz v slovenščini sprašujem, on pa odgovarja, pač gremo temu reči v enem od flavorjev iz bivše juge, od jezikov. Tako da sem to, da veste. To je, kar se introta tiče. To še enkrat ful hvala festivalu Dnevi knjige, pa dneviknjige.si je sajt, pejte pogledat, pa pejte na kakšen event, ker je res ležit festival. Evo, zdaj pa Damir. Ok, super. Moje prvo vprašanje, ki je vedno isto. Kdo si in kaj počneš? Ja sam Damir Avdić, dolazim iz Tuzle, iz Bosne i Hercegovine, u Ljubljani sam već od 2009. Srećno poročen, imam 2 otroka, gitarist sam, pišem pjesme i knjige, prozu. Ja. To u biti onako najbitnije nešto za mene. Gledaš se kar Kleo Stout, ne, ker ti počneš ene 17 različnih stvari. Okay. To te res iskreno vprašam, ker te ne bom vprašal, kako lahko vse to zmoreš, kako ponavadi, me sploh ne zanima, ampak ta del me pa malo fascinira, ker ti knjige pišeš, tako, to so knjige, a veš, to ni, pa zraven še to muziko, a to v glavi lahko preklaplaš med vsem tem, a veš, kaj je neki, ki bo za komad narejen, neki pol, ki si eno pesniško zbirko doven, pa kaj treba roman napisati, a ne? U suštini, u bistvu, to se preklapa dosta. Recimo, to sam imao i često sam puta rekao, pa i uvijek što govorite. Recimo, taj prvi roman Na krvi čuprija i prvi album od Trnja i žao kao otprilike, ovo je kao soundtrack romana, roman je otprilike kao priča koja podržava album, iako nije tako mišljeno. U isto vrijeme, recimo, nastajalo. Tako da su neke čitave pjesme uletile u roman u obliku dijaloga ili opisa i oko toga se ja uopšte ne obremenjujem gdje će šta uleti, to će se negdje. Čak mi je dobro zbog ljudi koji, recimo, itak najviše ljudi koji čitaju to su ljudi koji dolaze na moje koncerte. I tako da njima nema nikakve zabune gdje je šta, ako je recimo taj neka dijaloška forma, nekoj, recimo, ajmo nazvat nekoj friki ili čudnoj obliku neke pjesme, oni znaju otprilike dobro kako izgleda i odakle vuče stvar jedna drugu. I tako da se i ne trudim u biti da preklopim. Ja recimo kad pišem roman, sad recimo radim na jednom novom, ja pišem roman, ali ako nešto od tog teksta, kad budem svirao recimo gitaru, neke rifovi ili nešto, ako mi upadne nešto tu da može da se iskoristi, ja ću ga bez problema uzeti. Nemam tu striktnu podjelu, ovo ide samo za to, ovo čisto intuitivno i da se dobro osjećam dok radim jedno i drugo.
Ampak, a to si tako razvil to, a veš, ali je vsaj na začetku bilo tako, zdaj pa knjiga, a veš, ali je bilo vedno tako, da je bilo, veš, ker to je dosti, to ne more vsaj, mislim, v bistvu, kad sam krenuo sam s gitarom, onda se nekako u isto vrijeme začelo i to sa romanima. Ja sam još puno prej pisao i to je bilo striktno roman. Aha. I držao sam se recimo forme, kako se pišu romani, imaš lik koji opišeš, pa ono sve. Imam 3 napisane romana, u biti još na onoj mašini za kucanje. To je od 90. 91. pa sam u toku za vrijeme vojne, ko sam imao čas, sam pisao. Valda, sve. Neki su čitali, neki su pisali, u biti to ti je bilo akcija, aktivnost. I imam ih i kaj se zgodilo kad sam htio jedan roman koji je na nekih 410-415 kucanih strana, kad sam ga htio prekucati na računar, da ga imam tu, onda sam vidio, sad imam jedan sasvim drugačiji stil. Nisam obremenjen s tim da lik mora imati opis, moraš sve znati. Ti ćeš o liku saznat sve sproti. Do konca romana ti boš znao sve o tom liku. Ali ne moraš znati na prvi 20 stranica ništa. U biti ćeš i ti dok čitaš nekako sazrijeo s tim likom, možda ćeš sam biti lik, naći nešto. I to je jer ja isto s tim likom se stvaram do kraja. Ne znam nija kakav ćemo biti na kraju skroz. Tako da se s tim sploh ne obremenjujem. A to kad sam ti rekao, kad sam počeo da prekucavam roman, onda sam se uhvatio u tome da ga mijenjam. Da ga mijenjam na ono što je sad. I ne ide. Ne ide jer on ima onu svoj, ja imam otpor sad da ga mijenjam jer on je takav nasto i takvog bi ga ostavio. A sad nisam siguran da bi ga takvog objavio. To pa je, catch 22. I to je sad, i oni stoje. 3 stoje, jedan sam... Ampak to so 3 do konca napisali. Do konca, sve. Tam si rekel, to je to zdaj. To je tačno to. Bom prišel nazaj, pa bom še malo. Ima tu još jedna stvar. Ja nikad ne idem nazaj da popravljam. Kad napišem sve, idem nazad da vidim čisto one gramatičke i tehničke greške. Znaš, negdje zarez, tačke, to moraš, to su te stvari. Ali da ću sebinu zamenjati, to ne. Jer, kako bi ti rekao, držim se onog u tom trenutku, to je bilo to, ja sam bio u tome 100%. I to će ostati tako. I zato imam sreću da sam, kad god sam to končao, napisao ili snimio album, da sam odmah objavio. Da nisam i tako i radim u biti. Kad se odlučim da snimim album, ja već imam nekako, uvijek ide, ti znaš što je izraz njemački, Zeitnot, stiska s vremenom. Ja. Ali ja ga nekako napravim tako, odredim snimanje, koje u biti poslije tog snimanja ima još nekih 20 dana da ga objavim, već sam ga negdje najavio i to da samo ide jer je... A to za nalaž delaš, da sebe prisilaš ali tako dobro funkcioniraš v temu, da je res treba, da je tako... Ne, ja funkcioniram u tom, ja kad uđem, ja ga snimim. Aha, okay. I ja već imam njega, ja imam odsvirane te pjesme, dosta njih koje su skroz nove, ja sviram i uživo na koncertima, onako isprobam čisto kako ide, povuče me neki riff pa ga... pićemo da nekako repetitivno na koncertu i tako da ide i da se vratim na ove prve romane, oni su končani i taj jedan koji je bio recimo prvi sam ga ja već prekucao na računar i 2 puta sam ga promijenio, ali to su sitne stvari, iz njega sam izradio nešto novo i s tim promjenama nisam bio zadovoljan i to sam ali to je sad ima jedna stvar, kad sam ja već sebe pronašao u ovome danas, ni slovo od ovih romana koje sam objavio, ovih 4 romana iz zbirke, ne bi promijenio nigdje ništa, ali ovo je nešto faktički gdje sam se možda gradio, stojim iza toga ja bi to objavio tad. I isto bi stojio iza toga. Međutim, danas sam malo drugačiji. Ipak je bio razmak između toga nekih 10 godina, znaš. Između ovog romana Na krvi čuprija i ovog zadnjeg koji je na mašinama kucan. A ti tok pomeni, da je to res v tem trenutku? A veš, da ne bi mogel... To mi res pomeni. To mi res pomeni. Pa zakaj? To malo razloži. Znaš šta, ja u biti, ja sam človek zgodbe. Ja volim zgodbu. I ti meni ako znaš ispričati dobru zgodbu i volim je pročitati i čuti je. Ti ako znaš dobro slagat, kako lagat, razumiješ? Slagat, zlagat se. Ja. Ali ako to znaš dobro sugestivno ispričati kao dobru zgodbu, ja ću nju uzeti, mene ne zanima jesi ti meni rekao jer je to prava zgodba koja je zgodila, samo ako je dobra.
Ja uživam u tim zgodbama i to što je bilo, zato kažem ne bi mijenjao, to su zgodbe tog trenutka. I one stoje tako, pitanje kako bi se one ispričale danas ili da li bi ih bio u stanju ispričati tako ili ne bi. Ja. I tako, i nema, mislim, ako nešto radiš i ako si stvarno u tome, mislim, sumnjam da će se mislim, može se sramiti nekih svojih stvari, ali one su, ono čega će se sramiti, vjerovatno su neke odluke koje si napravio u životu, ali ne ono zašto bi se sramio neke pjesme? Ja. Dereš, rifi, pičer, znaš. Ja, ampak jaz meram rečem, ne, tudi tako, kad te intervjuje delam, na mene je v bistvu, da te to doskrat ponavljam, ker se z ljudmi tako pogovarjam, sploh z ljudmi, kaj ustvarjajo, da velikrat recimo, je skoraj fajn, da te je sram, ampak za stare stvari, ampak bolj zaradi tega, ker pol veš, da si zdaj napreduješ, da si boljši rato, ne. A veš, to sem te hotel vprašati, a te stari romani, ne? A ne zbog toga, ne. To sem te štekel, te hočem glih vprašati. To je samo drugačan stil, znaš kaj da se vratim na tu zgodbu. Svi ovi romani sad su čiste zgodbe. Ja. I ono je zgodba. Samo sam onu zgodbu, tad sam bio, ne znam, bio sam, pa nisam bio ni tako mlad, bilo su 30 godina, ali od recimo, začeo sam i pre to pisati, ali ajde recimo negdje 28 do 32 kad je to nastajalo, sam mislio da se ti moraš držati forme kako rade, kako se piše ili forme kako se pravi pjesma. Znaš kako se pravi, imaš gitara, bubanj, bas, neko klavijature, neko ima sad čitav ovu mašine, ide ti uvod, ide ovo, ne mora ništa biti tako. U biti je to da ne mora kako je tebi u redu. I tako da te ništa nije narobe s tim zgodbama. Samo je stil sad drugačiji i ja nisam u tom stilu već. Pa da te še za muziko isto vprašam, ker ti si bil včasih v bendu, ne? Ti si bil normalen, to je zdaj tako beseda, ki je, ne? Ampak lej, ti si bil... Zapamti to, ima digresija, ti si bil normalen. Spomniš onaj stari band The Animals i Eric Burdon, on ima biografiju svoju koja se zove I was an animal, but I'm all right now. Znači, bio sam normalno, sad sam u redu. Zdaj se pa v redu, ja. Ampak hočem reči, ti si bil tako, saj kar se forme tiče, je bil to klasičen band. To je bil klasičen punk rock band ili v nekih momentima malo hardcora, nekde više bluze. Ampak tako, vse je bilo. Sve je bilo. Pa kdaj si se ti odločil, ali pa kdaj, veš, da si rekel, da je pa okej, da grem jaz gor, maršal, kitara, mikrofon. Ja, i to sad, ako bi ti rekao, ništa od tog nisu te neke svjesne odluke. Ja sam umes negdje, bend je Rupa u zidu, on je nastao 89 leta, 89. I svirali smo i snimali, onda smo skozi vojnu, ipak svirali smo, snimali smo tad dvije kasete, obje smo nekako putem nekih kanala dobacili tu na Radio Studenta, Ida Kurtović je dolazila u ratu dole i onda je ona tu ponijela sve. Kad sam već krenuo, ti ispričam tu priču, 96. znači to prvo pomlad, pa ljeto po vojni, baš kad smo imali osjećaj, sad se končalo, sad se nastavlja gdje se nekad preknulo, ali vraga, ništa se nije nastavilo, svijet je otišao dalje, znaš. Ali mi smo tad dobili poziv na prvi Zgaga festival, to je Spodnji hotić Priliti, tu je bilo, to organizatori su bili, recimo Marijano Grinc je bio tu, bila je ta ekipa, tu sam upoznao Bigora, bila je Monika, ne znam više koja je bio organizacija, ali to je raj koji sam sreo tu. I Rupa u zidu je došla, preko Ereša smo to, preko Aide koja čuli su za nas. I onda se otvorio opet jedan novi svijet koji smo koji se zatvorio sa početkom vojne i mislili smo da krećemo ponovo. Umes smo brat koji je bio gitarista, ja sam tad bio, samo sam pjevao jer mislim da nema razloga za dvije gitare. Mi smo otišli u Ameriku u avgustu 96. I potem kad sam se ja vratio neke 2,5 leta ili 3 leta potem, sam ja uzeo ostatak benda, bas i bubanj i onda smo snimili još jedan album kao trio, tu sam imao gitaru i pjevao. I onda nije to klapalo, ne znam kako, ljudi su već našli svoj put, neki znaš i tako. Međutim, ja sam nastavio svirati.
I onda kad sam, to je taj recimo prvi album od Trnje žauka kad je nastajao, pa još dosta drugih stvari koje su završile na drugom ili trećem albumu, ja sam razmišljao šta bi. Nije mi se dalo raditi još jedan band, to bi opet bila neka rupa u zidu. Jedno vrijeme sam razmišljao ako bi možda neku elektroniku iza, tada je to bila furka, znaš, neka elektronika, ja s gitarom ili ono. Onda ima jedna zanimljiva stvar, ja sam sam konc vojne, ja mislim da je Dayton potpisan, ali je bila još faktički ono kao u zraku vojna, 95. bila je tu Ex-Ponto festival, tu je pozvan na rupa u zidu da svira. Ampak samo sam ja uspio dobiti dozvolu za izlazak iz zemlje, band nije. Ali mi smo već znali da bubnjar sigurno neće moći dobiti i onda smo zamolili Idu da nam nađe tu nekog bubnjara, da mu da kasetu, i ona je našla Primoža Beržana. Okay. Na kraju niko od benda nije mogu izaći, došao sam ja, ono čisto onako više i danas već nažalost pokojni Damir Domitrović Kos je bio direktor festivala i sjećam se, spomnim se da mi je povedao na intervju na RS-u, mi je rekao pa ok, ako nisu mogli doći, daj bar onda reci, ajde, nadamo se da će ipak još stići, ima još 1-2 dana, ja sam to rekao, međutim pojavio se Primož i Aida mu je već dala tu kasetu, onda on nije znao da meni nije došao, ja sam rekao, žao mi, nema nikog, i onda on meni rekao, pa dajmo mi probat. Nas dvojica. I otišli smo onaj bunker nekadašnji. Yeah. A svirka je bila u Gerbićevoj. Svirali su Hiket Nunk i Majke. I rupa je trebala između da bude. Ja i ovaj smo probali, samo gitare, bubanj, i to je bilo tako dobro. Bio jedan prijatelj sa mnom i onda je naletio neko iz organizacije i rekao, a vas dva boste špilala? I onda se ja pogledao s ovim drugom, kad je došao sa mnom iz Tuzla, on rekao, ovo je super. I meni isto bilo, ali mislim, gitare, bubanj sam. I onda sam pitao Primaža, a ti stojiš iza ovoga, kaže, da, i izašli smo. Ispred i svirali 5 stvari, žao mi da nemam taj snimak, to je super. Tad sam vratio sam na tu priču, jer tad sam razmišljao opet na taj bubanj. Tada je već bio opet aktualan, White Stripes su već bili, imali prva 3 albuma, sve. I onda sam iznenada imao mogućnost da izađem svirat. Sam. I sam rekao, ok. Izašao sam sam s gitarom, nisam znao ni šta će biti, izašao sam i vidio sam da su naravno ljudi koji su bilo je malo tu ljudi, bili su zbunjeni šta je ovo i meni je gore štimalo, sve super i onda su mi ljudi prišli dole poslije, pitali ko sam, šta sam, i onda sam rekao, ok, ja idem tako, meni je ovo dobro, snimio sam odmah te pjesme, prvi kao zvaničan nastup s tim imao sam na ovom 2004. na Viva La Pola festivalu i sjećam se da je tamo na plakatu bio Che Guevara i Viva La Pola, a na omot mog albuma je prekriženi Che Guevara. Ja sam došao tu i tu sam sreo Zdenku Franjića, slušao najglasnije iz Zagreba, dao sam mu CD, odmah su dogovorili da ga on objavi za svoje i tu sam sreo Dušana Hedla iz Centra za dehumanizaciju koji je tad bio na Mariborskom RS-u, na Maršu. Dao sam mu CD i dalje istorija, tad je čuo na Maršu Igor Cvitković koji je u Tolminu vodio Moskva, Petuški, Tmin, poklicao me i to tako. Ali sve je došlo To je čist po nesreč. Mislim, tako, čist po nesreč. Ne, čist po sreći. Vidi, čist po sreći. U bistvu, često sa ovim prijateljem iz Tuzle koji je bio tad sa mnom na Ex-Ponto festivalu, inače strip crtač je tad bio, danas manje to radi Jusuf Jaganjac, imali su comic roll, skoro je čitao vojnu su oni crtali to i imaju tu izložbu i onda smo često pričali, tad smo putovali od Tuzle do Splita dole nekih 48 sati po svim nekim, znaš, i onda smo došli tu u Ljubljanu, ja sam faktički imao par sati do tog nastupa, totalno smo bili otkinuti od umora, od svega i često se sjetimo toga, sam mu rekao, u životu sam trebaš usuditi. Neka učini tako ti je to ja, mislim, nije bilo tad totalno je bila frka izaći tu, ne znam, Primoža, ne znam ništa, ali mislim kako je Primoža bila još frka, ne znam mene. Se pripravila na band, pa zdaj si tako, zdaj si pa čist komot. To, zdaj sam, si ti... Ja sam već na tom prvom, kad sam, to je bilo možda 5-6 pjesama sam samo odsvirao taj prvi put i tad sam se već osjećao odmah kad sam je uhvatio, kada je krenula ja uvijek imam tremu i danas poslije svega, sve i mislim da ću uvijek ima, to je najosnovnija stvar, kad izlaziš gore i sve ali onak trenutka kad je uzmeš, kad krene prvo na mikrofone iz onog maršala i kad to krene, tad više nema nazad, tad samo ga pičiš i to je.
I da, ja se tu dobro počutim. To je. Ne, kaj je tako, mislim, to mi je zanimivo, da je bilo tako malo ponuji, to mi je v bistvu ful všeč, veš, da ni bilo... Tako, ni koncept ni, kao ni što ni koncept ni za teksto ja, vse to, vse zaradi tega sem prašal. Ja, da, jer recimo neki me pitaju je li to smišljeno da imaš kompletne neke pjesme u romanu. Nije, ali krene mi neki stih koji već imam, i iz njega izađe čitavo pola poglavlja nekog. Zašto bi se ja sad tu kočio? Rekao, ne, ovo je pjesma. Ja, pa zdaj neki razmišlja. Ja, okay. So pa zaradi tega vse te stvari ful povezane, ne? Ker pač so, ne? Mislim, ampak ni pa zdaj neka master plana, kjer ti razmišljaš. Ne? Ampak tebi zmeram pol ta jezni dan, in te pridevniki. Ne? Ampak ta nastop, ki si, jaz ne vem zdaj unika to poslušate, če ga še nikoli niste videli, it's an experience, ne? Ampak to tebe sem vedno vprašati, ta energija, ki jo imaš gor, ki si na odru. Ja. Ne, ampak, to je zelo specifično, da me zanima, se povej, če vštekal, no, ampak, ker se moraš res toliko napaliti, pa ta tvoja napaljenost ni sam, kako bi rekel, angažiran si ti, ne znam drugače to povedati, ti ni tako, da ti priješ gor, pa se deraš. Ja, ni to napaljenost, apsolutno, ne, prvo, ja sam uvijek sam trezen, nema ništa prije, ne, to je vedno. Ne, pa hvala Bogu, ja, i pa nema puno ni posle, jel? ali to je opet ta zgodba o kojoj sam ti govorio. To je prvo energija čitave te priče, zgodbe, onda je energija gitare, energija pojačala, energija koncertnog prostora, energija ljudi koji su tu i onda opet ta energija koju si sam ti moraš povući ko konj, za više konja moraš povući, odjednom. I onda krene to i vuče, tu uletiš u to, to je, mislim... Tako meni se ti zdi, ker si sam gor, jaz to zmeram, zdaj sem dost s temi stand-up komiki govoril, še dost ista fora je, nekak en človek na odru, moraš res to energijo, ne vem, kako si rekel, no, pri bendu se lahko tudi malo skriješ vmes. Ja. Ti se pa ne moreš, realno gledam. Pa ne, pa mislim, vječ se zakaj. Ja, se to... A pa te, zdaj, ker to že toliko cajta počneš, mislim, sej vem, da niha, vsak nastop je drugačen, ampak najdeš tako, te potegne vsakič, imaš neko pripravo, ali... Ne, pa pazi, ne mogu ja to vježbati, mislim, što se vidim na koncert. No, to se hoću vprašati, ja. Ne mogu ukući prvo, onda ili ne. Ja ga uvijek kad sviram, bilo da sam doma malo tiše ili u nekom prostoru, za sebe, ja ga sviram na full, znaš, ali ne mogu to vježbati, to su stvari ove ekspresivne narave, to ne vežbaš, mislim, šta bi s to predgledao, pa glume, to ne možeš, jer prvo tu facu koju napraviš negdje ne možeš ni ponoviti, znaš. Kaj dosta u afektu, znaš šta, ja ovo volim, to je jedino, ja ovo volim. To je to. A to je to? To je to, mislim, ne znam šta bi ti drugo rekao. Ne, pa sve to je v redu, tako, ker je drugače nastope to. Se mi zdi, da če nisi tako angažiran, performan, se mi zdi, da se da, imam slab dan, pa bo danes, pa bo šlo malo, tako, bo šlo skosa. Pri tem pa ne vidim tega, da ni... Ja, ali znaš, u kakvom god si ti fizičkom stanju, ti ako tebe to nosi skroz, ti ćeš kako god važno je da ti daš tog trenutka čitavog sebe. Ljudi će to, vidi se to. Ja, se čuta, ne? To se vidi, bez obzira jel taj, mislim, svaki nastup je različit. Ja. Ali različito je ne samo do izvođača, različito je do publike, znaš. I ti kad dođeš na nastup kao publika nekome, dolaziš u različitim raspoloženjima. Nekad si nabrijan na nešto, nekad si tu, ajde, izvukli, ajmo idemo, gremo večeras na špil neki, gledat pa ti nije, neko te povuče, neko te ne povuče, iako može te ne povući neko koga voliš, razumiješ? Ali to je isto do tebe, kako se ti počutiš tog trenutka. Ampak tako, jaz klepra teh podcastih zmeram to autentičnost, da veš nekako podarjam, da drugače ne bi funkcioniral. Tudi jaz, kad tole delam, jaz ne bi mogel prijati, pa gospod Avdić, pozdravljen. Pa druga energija. Vse to, ne. A pa ti, a si ti... Kako? Ja, to je recimo dobro, sad da ti ideš tim nastupom, dobro, ti bi već meni dao, kako bi rekao,
mogućnost da malo tu ili svakom sagovorniku da on malo već razmišlja kako bi ti ovako, ti se kao otvorio, razoružio, time si i sagovornika razoružio. Ja, sad, ko zna što ja mogu izvaliti ovdje, znaš? Više nema nazad. Ja. Ampak veš, meni tako, da je malo angažiranosti, da je avtentičen, jaz mislim, da to res neki pomen, tako, da to tudi ljudje, ki tole poslušajo, čutijo. Ne? Ali pa tako, kot na tvojih koncertih, veš, se ne gre folk Daniela Avdića poslušati zaradi tega, ker bo zdaj pa play the hits, ne, veš, varianta, da preveš, kva boš pričakoval. Iz tega vidika, to sem, da iz tega bi malo izpelo to, no, pa, da ne gre preveč o tehnikalije, ampak ta pojava tebe, mikrofon, kitara in maršal, ne, zdaj si povedal, da se je to po nesreči zgodilo. Ampak je kakšen premislek bil, kjera kitara bo... Ampak je bil kakšen premislek, kjera kitara bo, da bo to glih maršal? A tej podobi, ki si ti govor, a kaj razmišljaš o tem, pa kako si oblečen? Recimo? Ne, povijek oblečen sam u farmerke. Ali ima jedna stvar. Sa svakim albumom napravim 2 majice za koncert sa imenom albuma. Aha, okay, to i to, okay. Znaš, da ih mijenjam, a kad su koncerti za redom, ova se jedna može oprati, pa ono tako i to. I uvijek je natpis ime albuma i to je sve. Znači, majica je ime albuma, crna ili bijela. A farmerke su, šta znam, ove, ali ponesem zato što su uvijek oznoj ponici, pa ću zamijeniti. Ne, o toj podobi, ne, ali mi je jasno, ali vidi nešto, znaš da, kako ti god postaviš stvari, one postanu imidž. I no imidž je imidž, znaš. Sve to, ja. Shvataš, jer na kraju ja nisam o tome uopšte razmišljao i na kraju ispalo ja, Les Paul i Maršal. I to je sad svejedno, iako ja sviram koncerte bez maršala, oni napišu sa maršalom. S maršalom, sve to, ampak to je sad ta podoba. To pa priznaš, da to se je zgodilo. Ja, ne, da se je, to apsolutno. Avdić tako zgleda na odru. Apsolutno, okay, to me je zanimalo. Znaš to, samo, mislim, znaš šta, kad se neka izgodi samo od sebe, onda se ti ne moraš se ni držati toga. Jer u biti to si opet ti. Ampak je to najlepša, ni najlepša, da se neki tazga tako organsko zgodi. Imamo se, pazi, evo to ću ti reći, na početku tu neki prijatelji su mi govorili, mislim tamo u Tuzli ili ovo neke raje, kao mogu bi imati neku za binu, za stage, neki stage look, šta znam, nešto ono. U ledru. ma ne ono nešto, ne znam, nija šta znam, neko je došao do one tenkovske, znaš ono kao, znaš tenkisti što imaju jednom kosu i pantol, ili rekli radnici, pa refešli su ono, pa se stava ovako, kombinezon, ja. Se rekao, pa daješ i kombinezon nosi sa sobom, pa mislim, ono, znaš, i ne, razmišljao sam opet, šta ja znam, ali uvijek sam razmišljao, ne znam, najdalje oko tog imidža moje razmišljao koje će biti boje majice, ono, znaš, okay. I to je, na kraju je sve. Ja, ali to je sad imidž u biti. Ja uvijek imam natpis albuma koji sviram i to je to. Zato sem te to vprašal, zaradi naslednjega vprašanja, pazi to zdaj. Zdaj to je ta zadnji, se ne vem, če je ta zadnji, ampak to, kar imaš na YouTubeu, kaj je video, veš, ne? Je ta boksarska, a veš? Imam 51, ja. Ja, ne, ampak hočem tako reči, tam ti si, veš, to gre, ker sem to videl, ne, sem rekel, ok, Avdić, ne. A veš, tako vizualno sam govorim, ja, a veš, super. Nekak je, ne vem za kva, se te ne znam razložiti, iskreno, ampak tako sem rekel, ok, to je, veš, ko je bilo, ja, to pa ti mogu narediti, to pa je zate video varijanta, a veš? Super, to mi je drago, ali pazi sad, i to je ono kako si rekao po nesreći, a u biti ja kažem po sreći. Video je snimio Igor Pavković, ne znam, možda ga poznaš. I to mi je prijatelj, ja sam ga prašao, ideja je bila ovakva, snimio sam tu pjesmu, imam 51, 50, i sve što ti vidiš na YouTube-u, nisam postavio ja. To ljudi uzimaju lijepe slike, to ja nemam spotove. Imam spot, ako je to spot, Human Reich, to je radio Ajdin Bašić, koji je dizajner Mind Kapitala Human Reicha manjine, knjige Tiket za revoluciju. Ja sam ga zamolio za prvu pjesmu koja bi najavila album, da dolazi album, čisto da mi nešto stavi, da ljudi ne uzme odmah par lijepe slike, čisto da obrate pažnju na tekst. Samo to. Kasnije će ljudi itak uzeti, to nemam problem s tim, to bez problema. Znači to i čuvaj se sa ovog manjine. I sad nije bilo opet vremena, cajtnut, jel? Ja sam opet imao kao tu ideju.
I opet vidiš, vraćamo se na ono prvo pitanje, romani i tekstovi, znaš, nema tog koncepta, neću se ja sad uzeti, mora biti ovako i to je. Ja sam ga zamolio i rekao sam, slušaj, treba mi samo jedan kadar. Da postaviš kameru i da ideš zoom in. Da ide recimo iz daljine čitav ja i pjesma traje i on samo zoomira i ostane na žicama od gitare. Ili krene od njih pa ja čitam. Svejedno mi je bilo, samo da nešto stoji, neka slika ovdje. I zamolio sam ekipu iz Kreatorija u Dicu, znaš za Dico Drago i ova ekipa, ako bi mogao dole doći, oni su rekli nema problema. Ušli smo unutra, dole je stojala bokserska vreća i na strani su bila nastavljena 4 mikrofona. Meni je to odmah ušlo u glavu, onda je Igor stavio kameru i rekao mi, znaš šta, za taj zoom in treba mi puno bolja kamera, ovo neće izdržati. Ok, rekao, ajmo probati ovo, stavimo 4 mikrofona okolo i ja zaljuljam ovo i ti snimiš, ajmo, kako izgleda, super, to je. A res, to si... Ozbiljno. Kad izgleda ful dobro, mislim, ali to ti otkriva kad sam pričao s nekim ljudima koji rade te konceptualne stvari. Na kraju ispadne da su im te neke najluđe stvari ispale u toj sekundi kad više nije znao šta će i onda, to znaš, parata na polno. I ovo ja znam da ispadne on i u biti nije to sad bez zaljulja i ovo, jer to daje puno konotacija. Ko je izvođač, šta je umjetnost uopšte, je li to vreća za udaranje, ko smo mi osobno, ko je taj čovjek, onda se ide to s tim tekstom. Ja, se to. Znaš, šta su ta 4 mikrofona, tišine, mislim, ti možeš razviti opet milion priča i to je ta zgodba. I tu zgodbu ja ti dam jednu sa svojim tekstom u pjesmi, dam ti drugu sa tom slikom, dalje je sve tvoje, ti možeš isto ga izvući milion zgodbi koje ne moraju biti ni nalik mojoj. Ali to je u biti, tako ja vidim tu stvar, to je, mislim, ja sam siguran da sam masu nekih bendova i pjesama koje sam volio, koje volim, ja shvatim na totalno drugačiji način od izvođača. I sam siguran da se s masom tih izvođača koje volim, kako se kaže, ne bi se razumjeli ni u čemu, vjerojatno. Ali i to me u suštini ne zanima. Mislim, ako je to što ti radiš super, meni leži, to je dovoljno. Pa sam tako, da se malo tega interneta, ne pa to, ampak tako, kot si rekel, da sicer ne počneš svojega YouTube, zakaj pa sploh dati na YouTube, tako kot ti to gledaš? Veš, kaj YouTube včasih ni bilo, recimo, ne, veš pa celega tega interneta. Ja, ali zdaj ga je. Se to, ampak me zanima, a veš, kdaj si prišel do tega, ne, nam zdaj spoznanja, ampak... Izvini, sad si vratno još jedno svoje pitanje o imidžu. Pogledaj sad ovo, kad kažemo kad sam ti rekao da je no imidž. Ja sam ti rekao, nemam ni jedan faktički spot da je osim te 3 pjesme, sve što vidiš je neko drugi stavio. I to je na kraju postalo opet moj imidž. Jer mi je pazi, od jedne ozbiljne žene koja se bavila recimo sociologinje, rekao, ali ja sam, mislim, to nisam ja radio ništa, kaže, ali nisi ni kao, onda ljudi mogu shvatiti da je to ono što ti želiš. Razumiješ? Ja, razumijem. I to ti postane sad... U biti ti šta god radi, ali to ćemo doći i do interneta, opet vraćam na tvoje pitanje, i to je riječ koja je danas vjerojatno ofucana sve, koje se zove kapitalizam. On je nas, šta god mi govorili o kapitalizmu, on je nas tako dobro ujeo i drži nas, mi smo u tom krugu i nema nam maknuti. Šta god radio, šta god ti napravio, naćeš se opet u nekom krugu. Koliko god trudio da si iskočio, tamo te čeka neki krug koji ćeš sam nesvjesno oko sebe oplesti sa nekim I tako da mislim da se nešto pretjerano truditi biti mimo nečeg. Nema. I to mimo postaje to nešto. Za tebe. A zašto na internetu? U biti na ovom Bandcampu sa Bandcampom sam krenuo za free download sa manjim kapitalom. To u biti, bez obzira što popriličan broj ljudi zna za mene, ja sam još uvijek recimo na nekoj granici marginalnog, znaš. I taj free download je najbrži, najlakši, najkvalitetniji način da ljudi kojima se ovo sviđa dođu odmah do toga u punoj kvaliteti i vjerojatno i ljudi iz mjesta gdje ja neću vjerojatno nikad svirat, zato jer u tom mjestu možda sluša dvoje. Ja, valjda. Znaš, doće neki drugi koncert, tamo neću svirat, ali zato oni mogu doći do toga. I u biti No, ampak to, kar si rekel, veš, to bi se samo stavil, to, da pač v najboljši kvaliteti, veš, pa to. Ta del se meni zdi pomemben, veš, da res ljudje dobijo to od tebe, to se mi zdi faktor, ne ker si ti dal, veš, pa po drugi strani ta najboljša kvaliteta, veš, veš, kako je na YouTubeu, ne? Ker ljudje gor dajo vse, pa neke MP3,
rekel, sploh premuski, Da. ki je že toliko kompresije, da sploh ne slišiš več, kaj je bilo mišljeno. Da. Iz tega vidika me je tako, v bistvu ta video, ki je res fajn, ta vreča, me je tako presenetil, ker je tako, veš, produkcijske kvalitije, tako mislim, da bi mogel biti. Ne vem, iz kje je dato gor, ki je nek MP3 4-krat zapakiral. To mi je bilo v bistvu všeč, da je bil, se rekel, olej. Super. Ja. Pa res paše nekako tebi, se ne znam razložiti. To sem prav rekel, sem dal cel dan gruntu, kako mu bom to povedal. Ampak paše ti. Jaz sem ti najiskrenije odgovoril, kako je bilo. To će ti Igor potvrditi isto. Ali znaš šta, imam sreću isto sa svim ljudima s kojima sam radio da je sve easy. Da i oni, recimo, znaš, neko ko je previše, znaš, ufura nešto, ja sam taj biti, on bi mene zoomirao tamo 5 dana, ovaj je rekao, nije kamera dovoljno dobra za taj zoom. Odmah je rekao, zašto ćemo gubiti vrijeme sad? Ja, valjda, ja. I idem i onda bi ti pogledao to i onda bi me sad umjesto ovoga pitao, čekaj, ali onaj zoom ti nije. Znaš, i onda smo, ok, što možemo raditi, imamo to. Pa sve to je najljepše. Ja, to je najljepše. Tako, a i još nešto, ti opet Raja koja uzima pjesmu pa nešto lijepi po njoj, on je skinuo opet s Bandcampa u dobroj kvaliteti. Sve to, ampak ti moraš ponuditi pa unizora, veš, to je važno, ne znaju da on sam iz CD-a neki ripa. I oni zna sav taj, i to mu je jednostavnije nego da ripa CD-a, on će otići tamo Bandcamp skibnuti i staviti. No, ampak to je, što je tako, bolj čez tehnologijo, vse gledam, to meni ful važno, veš, da to obstaja, pa da ti veš, da to mora biti posod. To, vse, pa še to mi povej, zdaj, ki ti si šel, ti tudi ustvarjaš že dolgo cajta muziko, pa že spet, da ne greja preveč v tehnikalije, ampak veš, kaj snemaš album, pa kako studio zgleda. A ti je kaj, gremo reči, olajšal, veš, ko čisto računalniki, pa internet, a ti je to kaj olajšal ta proces, ali približno isto, da veš, ta mal proces me zanima. No? Ja sam i dalje ostao u snimanju u studijima za ovo sve. I to je to je i dalje pojačalo, mikrofoni su tu i snima tako da nije snimljeno na računaru. I to je sad interesantno, to je zavisno od snimatelja, producenta, kako to ide, mogu ti ispričati neke detalje, recimo od Tuzle, kako je od obične male gluhe sobe, ali opet je mikseta, tamo je mikrofon, odvrni, traži zvuk, taj Recimo, interesantno je bilo kad sam sa Nevenom Smoličićem snimao, s njim sam radio Mein Kapital i Human Reich, snimili smo u konzervatoriju za plesing glazbu, jer je tamo ogromna dvorana, on tamo predaje zvuk i unajmili smo tu dvoranu i on radi čisto analogno, on je tamo došao, on je totalni frik u tome. Sad recimo ta nova Raja koja radi čisto to znači sve digitale. Da, vjerovatno je to njima kao sve, ali nije, imaš hipstera koji furaju ponovo te neke stare stvari. To je res, pa vinilke. Pa... Ja, znaš, možemo se i na njih, ja ne mislim da je to negativno, njih smijavaju, ali oni su vratili sad, možeš ga ismijavati za frizuru ili nešto, ali možeš imene, čela sam. Ali oni su vratili pozornost na neke stvari koje se počele gubiti, izvukli su neke. Jesu oni iz fazona možda izvukli, ali i ja kad sam bio klinac iz fazona sam radio neke stvari. Meni su ostale, nekom od njih će ostati. Ja. Uvijek je tako. I nisu svi koji su bili u psihodeli, rock'n'rollu, punku, bilo čemu ostali to. Nisu, završili su na Džigeri, Turbo Folkovi, čao. Uvijek ostaje mala grupica. I kad sam došao tamo, Neven je postavio na Mein Kapitalu, mislim, čak 15 mikrofona. Dvorana je ogromna, imao je mikrofon, klasično, 1-2 uz pojačalo, pa je išao samo malo dalje, onda je imao mikrofone koji su hvatali prostor, čitav, i tako i Human Reich snimao. I znam da ima na Human Reichu pjesma, znam da ima Kaos se zove. Ja. I to kad pustiš, ja već, neki ljudi su me pitali šta sam tu koristio, koji je pedale, u stvari teško je im je povjerovati da je to bio neki mikrofon negdje u dvorani koji je uzeo Marshall, bio odvrnjen do amena. Da. I on je uzeo taj neki zvuk, ali to je i dvorana i pojačalo i sve znaš. I on se igra u biti kada je miksuje sa mikrofona. Tražio je mikrofon koji je najbolji. Onda smo obojica smo bili tu, tražili smo, kad smo ga našli, onda je on to sklapao, producirao to. Zadnji album Manjina sam snimio sa Juretom Vlahovićem u studiju Metro. S njim sam snimio i svoj prvi album u Sloveniji, Život je raj. Na RS-u smo ga snimali. To isto u studiju, sad smo malo, donijeli smo glavu oranž pojačala na kutiju Maršala.
I sve te albume sam snimao na Starićevim maršalima, pojačalima Starić koji ima svu opremu binsku i uvijek napišem. I snimano na Starićevom maršalu i čekao sam kad će neko primijeti. Jedan novinar me baš sa Himom Drajkom pitao, kaže, na zadnjim 3 albuma piše snimao na Starićevom maršalu, kakav je to maršal? Kaže, znaš, to je onda... A ja, kao, nek special edition. Ja. I sad je pisalo na Starićevom Orange maršalu, znaš. I to smo i tu isto Jure radio sa nekoliko mikrofona koje je postavio tu, radili smo. Još uvijek je taj način. Jer možeš ti snimiti. Možeš ti sve to snimiti. Snimio sam i prije manjine jednu stvar koja je na manjini računarski. Sa svim, sa ovim, kako se kaže, simulacijama maršala, ali prava simulacija maršala, originalna, za koju je čovjek platio. Snimili smo, to je top zvuk, kad smo ga tu radili sve. Snimio sam i donio sam kući, to je izgledalo kod demo. U odnosu na ono što sam radio, znači kad dobiješ tu, jer šta ja znam, ono što si mi govorio, ne znam je li ti to imao snimku, da ti šušti mikrofon, toga dobiješ ne šuštanje, ali dobiješ sve to tako kad ga odvrneš, onda znaš. Ne, ampak sej zamenjati tam nikoli ne more, takrat, ko opremo slišiš. Je pa res, da odvisen, kdo to sliši. Ti to zihar, ne. Skoliko jaz pri tem klele obolevam za zvokom, ne. Većina ne. I to s tog stanovišta kad gledaš, onda ja mogu sad sjeti snimiti na računaru, čitav album. Ma do duši, dobro, ali ne znam, to si dobro rekao, ti gledaš stvar kroz svoje uši. I ti ćeš svaki to, vidim, tehnika te sve zanima, ti ćeš sve to gledati kroz svoje uši, ti ćeš znati svaku tu. I sad ja poslije tih, eto kako pjesma kaže, imam 51, znaš, krenuo sam slušati muziku, ne znam, baš u osnovnoj školi kad sam bio kod učiteljice. I onda si to prati, uđe ti taj jedan zvuk koji je tu i mislim, ti se držiš toga. Je pa res, ne želim ja ništa dokazati, ne želim ja reći da je ovo bolje od ovoga. Samo sam ja u tome. Pa sej ta autentičnost, to je pri tebi cela tema, veš, ampak je pa res, da veš, tudi jaz štekam, da eni... Pa opet CD ne izgleda ko nastup uživo, niti ne zvuči, znaš, i sve... Nikoli, to pa dejstvo, to itak. Čak, da sem okay, lej, pa kar se tiče albuma, ne? Okay. Kdaj veš, da imaš album? Se prej si rekel, neki si ga prej, pa si ga na koncertih špilo, pa to. Ampak... Ne, imam, ja znam da imam ja sad album sljedeći. Imam. Ampak kdaj veš? Sam število komadov, ali mora se nekako zapakirati, veš, kaj pri tvoji imajo, ne, in saj tak feeling sem jaz zmeren dobu. Ja znam, recimo... Neka logika meni zgleda v zadnji. To je opet ta intuitivna, to što smo rekli po sreći. Po sreći, po nesreći, tako. Ideš, recimo sad imaš na ovom zadnjem albumu manjina, pjesma koja se zove Biću kamen, ona je nastala, pa nisam više siguran je li između prvog i drugog albuma i između drugog i trećeg. Svirao sam na koncertima, ljudi su je znali, pitali su me oni koji su slušali, znaš sve, i nije ona smišljeno nije ulazila u album, nego jednostavno, ne znam, svirao sam je, pa su dolazile neke nove, pa je ona malo se povukla ovo i ovdje uletila kao među sve te nove, kao čisto jedna od I u biti imam album kad odlučim kad ću ga objaviti. Ako sam ja sad odlučio da ću album objaviti, ne znam, u septembru, nemam ga ja sad čitao. I recimo, ne, imam sad, ali to što će to što sam rekao čitao, ta cijelina, do septembra će se još promijeniti nekoliko puta. I opet ne konceptualno, nego će neke će se pjesme same nametnuti, ne zato što su bolje, nego u tom trenutku što je u tom trenutku, šta znam, možda bi neka pjesma koja je nastala i prije i pasala bolje na onom prije albumu nego na ovom, ko zna, ali trenutak bio, došlo je u tom trenutku. Važno mi je to da ne silim tu stvar, jer ovo je stvarno stvar koju volim i uživam. Ako bi još to silio i radio namjerno, kako ću sad... Pa odkje pa ta greva reči temu ljubezen to početi? Ajš pa do zgodbe. Tako da te ne jim. To je taj možda ta zadnja oaza te slobode. Ja, dakle pa ti pa me vprašal. Te slobode i toga sad pustim tu. Ja.
ti si slobodan kad me vidiš sve što uradim koncert, kažeš ko je ovaj kretin, ali ja sam tu slobodan, nije to. I to je ta stvar, znaš. Ja volim ići, ja sam i dalje, bez obzira što sam izvojalec, ja sam poslušatelj, ja slušam muziku svakodnevno, ja to volim. I nije ovo sad kažem ti ja neću bend. Ne, ja volim bendove slušam u stvari. Sve. Mislim, sve što slušam su bendovi. Ali ajmo mi to naše uraditi. Ajmo ga uraditi pa ako kažu da se tako ne radi, nema veze, ali mi tako radimo. Pa veliko je vreden, kaj je tvoje, ne? Ja. To je res veliko vreden, ne? To mi je všeč, ta mi je všeč, da je to pač svoboda. Da če si svoboden, sem svoboden, ne? Ja, ali i u biti, ta zgodba i gitara je zgodba, sve je to jedna. Ja. Tam je všeč odgovor. Take stvari iščem, ki se z ljudi pogovarjam. Okay. Zdaj gremo pa na naravu. Okay. Za tebe je narava. Tukaj sem jaz bolj domač, to je mogoče res. Strojna programska oprema. Strojna oprema pomeni tvoj telefon pa računalnik. Kaj imaš, Damir? Okay. Ja. Telefon imam, da sem ti ga pokazal, to je Samsung Core Neo. Samsung Core Neo. Zanima te, koji program imam na njemu? Računalnik, to me še zanima. Prvo računalnik, kjer ga imaš? Doma. Ja, doma. Toshiba je. Nek laptop imaš? Ja, laptop je Toshiba, to je taj. Sad imamo jedan novi, zaboravim se kako zove, trebamo ga priključiti, pošto ovaj već pada down. Dobro smo ga napunili i samo treba naći nekog ozbiljnog. Ja tebe sam upoznao, mogu te pozvati jedan dan da mi prebaciš sve te stvari. Da preneseš. To je lagano. Ampak načeloma si na laptopih, pa Windowsi, pa to. Laptopi su to, mislim, znaš šta, tu mogu pokupiti. Pa ne, pa se ne slabe, se to vprašam, vsak nekaj drugega reče. A Damir doma sedi zraven ene kište in monitor ali ima laptop? Zdaj vemo, da ima laptop, to je podatek. Ja, pa ajde, aplikacije, programi na telefonu, vzam telefon, v nekih največ, lahko 3 poveš, 5 maksimum. Ali stvar u tome je da ovako, kad smo došli do ovog telefona, otišli smo i supruga ja, da u biti, ne znam, da zamijenimo, da probamo izvući, da plaćamo manje, jeftinije, kako se kaže. I onda smo dobili ponude za taj telefon i tip nam je rekao kao sve te neke aplikacije koje se javljaju, vi samo to downloadajte. On je dao taj savjet, međutim ja ga nisam poslušao. Znači, kaj pa uporabljaš? Ja se nisam poslušao, pa mislim, dobro, imam uru. Ok, to šta je? Evo, na broć, dobro, imam fotoaparat, imam nastavitve, naravno, imam računalo. Kalkulator, a mail imaš gora? Ne, apsolutno, pa imam mail, imam internet, ne. Imam mail, imam internet, imam... imam pametni upravitelj koji nijednom nisam kliknuo. Imam puno toga, samo recimo, rekli su mi da je Shazam za... To vsi, noro, da zveš kjera muska. Da zver, ali ni to nisam nikad uključio. Jednom sam uključio i pojavio mi se pokupio sam neku kao neki virus lafo. Prek tega, oglas je bil čest. Oglas je odmah bio i onda sam se rekao Shazam, ti si gotov. S tobom sam završio. To je res. Imam Skype koji ne mogu da uključim, iako ukucavam svoj kod, neće me. Znači, ili ne marate ta telefon. Supruga ima, vidiš, imam YouTube, nikad ga nisam uključio. Imam puno to je zato što je taj tip rekao samo downloade, pa sve ene te stvari su itak že gore, veš. Ja, one su same došle, ja ih nisam dirao. Ove druge koje je na čekanju posodobitvi imam 20. I ne, to moraš delati. Posodobiti jih moraš. To je zaradi varnosti, ne zabavam se. Res, posodabili jih. Ni treba novih. Večera šitam noč, samo posodabili. Preklop ga na elektriko, pa posodobi. To moraš narediti. Imao sam video igricu za djecu. Stari sin ima 5,5 godina, mlađi 3. I ja više nemam, bila je neka, ne znam šta je bila, ali supruga ima 3. Aha, da špile za tamale. Ja, on špile. Okay. Tako, uglavnom ima, dobar sam. Ima Google Drive. To je super stvar, dragaš. Potem ni treba predstavljati stvari med laptopi, če to uporablja. Ja, res, to celo magija se zgodi. Biće ti žal, da si me upoznal. Još si mi dao broj telefona.
A još imam laptop po čekanju, novi koji moram promijeniti. Pričakujem tvoj klic, David. Okay. Naprej gre na zadnjo vprašanje. I dobiješ onda za novi album ekskluzivni intervju prvi. Zmenen. Koji potez ruku ovo da je bilo snimljeno. Prosim posodob aplikacije. Okay. Naprej gre na zadnjo vprašanje. Ta pogovor nastal v povezavi z dnevi knjige. Ti pa Esad zaključujeta event. A že kaj veš, kaj boste počela? Tako da nek teaser narediva. Vemo da se zove Nikoli ni čas za Frankfurt i vemo da ćemo se on i ja pogovarjati iz naših življenja. Biće dobra zgodba. To je super. Link do vsega, do dnevov knjig bom jaz dal v objavo, tako da unika poslušate, da te videli. Super. Drugač pa tudi tako pejte, kaj Damirja poslušati, ker je experience. Jaz sem te enkrat parkrat videl. Super. Uživaš, ker sem ne rešil delo in je kar tako težko razložiti ljudem. Ne da slabšalno to mišljam, ampak težko je razložiti to. No? Yeah. Se mi zdi, da je treba doživeti tebe. Hvala. To bom rekel. Super. Zadnje vprašanje, Damir, ki je vedno isto. Ena fizična stvar, ki misliš, da je bila narejena zate, lahko jo še imaš, lahko jo nimaš več, nekaj brez česar tvoje življenje ne bi bilo to, kar je. Ne? Kaj bi to bilo? Pa u biti, znaš da opet bi to bilo vezano za muziku. Ako je nekad bio gramofon, kasetofon, danas je opet nešto na što mogu slušati muziku, znaš. U biti to je to. Sad ja reč glasbeni predvajalnik. Generično. Generično. Da bude sve. Pa lahko to vse pomeni. Kako si rekao? Glazbeni predvajalnik. Predvajalnik, tako. Ili prevaja. Predvajalnik. Ok, znači Damir ima glazbeni predvajalnik bez koga ne može. Damir, najlepša hvala. Hvala tebi. Likar si bil v Aparatusu, tako da reč adio. Adio, ali ti bi trebao isto voditi neku TV odaju, ti pokreti su ti baš super, ovo je trebalo snimati. Ja, gdje ne vidio, ovo gestikuliram. Ja, ovo ne vidio, ovo bi bio dobar bi bio živi intervju na ovo. Super. Hvala tebi, vidimo se i pozdrav slušalcima. Evo. Tole je bila 124. epizoda Aparatusa. Damirja najbolj da najdete kar na Bandcampu, tam je najbolj začet, ker je vsa njegova muzika, link je v objavi od Aparatusa. Jaz sem na Twitterju afna.anzet, tako da mi tam tešte. Sicer pa še enkrat ful hvala festivalu Slovenski dnevi knjige, ki je podprl tale podcast in omogočil tale pogovor. Še enkrat pejte na dneviknjige.si. Tam je cel program festivala, recimo 19. aprila Goran Vojnović v Fužinah, v Sombrerotu, ki je pa drugje. Vodi en pogovor na temo strahu, kjer bojo domači in tuji avtorji govorili zgodbe na pamet, brez da so naprej napisane. Sicer pa zdaj, ko ste Damirja malo bolj spoznali skozi pogovor, vas spomnim še enkrat na ta dogodek, ki bo zaključil festival Slovenski dnevi knjige, ki bo 22. aprila, to se pravi petek ob 9. pred mestno hišo Damir Avdić, Esad Balčić. Event je pa Nikoli ni čas za Frankfurt. Tako da pejte, ker se Damirja se res plača gledati. No. Prej sem bil na 2 koncertih, se mi zdi, pa je, tako kot sem rekel v pogovoru, it's an experience v najboljšem pomenu te besede. Tako da hvala, ker ste poslušali, to je do naslednjič to, uživajte. Čau.